Evo, dragi moji, danas imamo jedne jako lijepe pogačice sa sirom. Vidite samo kako izgledaju. Ja ću vam pokazati kako izgleda kada se ovako prelome. Vidite, a toliko su meke. Pa u nastavku videa pogledajte kako sam ja to napravila. Inače, ovaj recept je po Ljupkinoj, znači Ljupkina kuhinjica ili Ljubina kuhinjica. Samo što ona ovo pravila sa čvarcima i ja sam pravila sa sirom. Danas pravim jedno iznenađenje, to su jedne pogačice sa sirom. Jako se brzo i lako prave. Evo ovako, ovdje imam mlijeko, oko 60 ml. Stavljamo znači ovdje kvasac, možete i suvi kvasac, a možete i sveži. Otprilike nekih možda 10 grama. Izvinjavam se, nešto sam malo promukla. I stavimo šećera malo, znači da naduđe taj kvasac. Samo toliko. Promešate to, samo možete da promešate kako god hoćete, ja sa plastičnom, nekako da vam ne bi tu lupala. I ostavimo da odstoji, a u međuvremenu pravimo testo. Evo ovako, najprije stavimo brašno, znači prosijemo najprije. Evo, pošto sam prosijala, znači ovdje sam stavila speletino brašno, otprilike nekih 220 grama. Sada ćemo da stavimo dva jaja. Ali, ovdje ćemo da stavimo samo belance, a žumance ću da ostavim za premazivanje pogačica od ozgo. Evo, znači samo odvojimo sada belance od žumanca. E tako. Zatim ćemo odmah ovdje da dodajemo, znači ovo je margarin, stavit ću margarin na sobnoj temperaturi, znači mora da se malo ugreje, mislim ne da se ugreje, nego da bude na sobnoj temperaturi. I ovdje imam 90 grama, znači 90 grama tog posnog margarina, pošto ja imam samo posni margarin kući, znači ja ću stavim posni. Sada ću ovdje da dodam ulje, bi trebalo, znači možete staviti obično ulje, ali pošto ja samo koristim maslinovo ulje, ja ću da stavim tako otprilike jedna kašika. Tako, jedna do dve kašike. Neka bude jedna i po. I sad ovo ćemo da zamjesimo, ali dodamo najprije i kvasac. Dodamo ovaj kvasac koji nam je odstojio. Tako. I ovo odmah sa rukom počnemo da mesimo. Ovdje možete da stavite i soli, znači sve zavisi od vašeg sira kakav je. Ako vam je sir dosta onako slan, onda nemojte stavljati soli. A ako nije, onda stavite malo soli. Ovako sad samo mešate to. Prije nego što izmešamo ovo, znači dodamo i sir. Sira imam negdje oko 180 grama. Mešanog sira, nekog nekih sitnije sam stavila i neki kao feta što izgleda. Znači vi možete staviti koji vi hoćete. I nastavimo da mešamo. E sada kada sam izmesila izgleda ovako i onda stavimo samo krpu i ostavimo da odstoji. Sada ovako pobrašnavite radni sto i tu ćemo da prebacimo testo. Sad ovako lagano samo uvijete, prevrnete na drugu stranu i malo razvučete. Možete i sa prstima, a možete i sa oklagijom, kako vam je lakše. Znači razvučemo ga onako debljine neke 1 cm otprilike. Ovako ja ću to sa oklagijom. Znači razvučemo lagano. Evo vidite, otprilike ovako treba testo da bude. Znači ne da bude deblje, a ne ni da bude tanje. I sad samo sa čašicom izvlačimo onako kružiće, kuglice ili kako već. Dok ovo radite, znači pripremite jedan plek sa pek papirom, uključite rernu na 180 stepeni i onda će vam reći poslije koliko se peklo. Ja imam ovako neku manju čašicu, mislim možda je malo veća, ali nema veze, ja ću ovako da pravim sa ovom. To vam isto kao kad pravite krofne, samo izvlačite znači jedno po jedno i stavljate odmah na pleh. Pošto ja sad nemam ovdje mjesto odmah da vam pokažem, ja ću da stavim na pleh i onda ću vam poslije pokazati kad
postavim sve koliko je ispalo od ove mere. Znači ja sam brašno dodavala, odmah da vam kažem, znači kako sam rekla, ono otprilike sam možda stavila oko 300 i nešto grama sve zajedno. I eto tako da znate, znači dodajete onako da vidite da možete pod rukom da lako mesite. Sad ću ovo sve da posložim tamo. I sada kad ostaje ovako ovi okrajci, samo ponovo ovako umesite i opet izvučite koliko može. Znači sve ćemo da iskoristimo do kraja. U pleku nemojte da slažete blizu jedno drugog, pošto mogu da se zalepe jer one će se još podići, naravno. I to je to. Evo ga. Sad ćemo i ovo da završimo. Možda sam malo još mogla rastanjiti. Evo još ostalo tri. Ovo možete čak da pečete i ovako, ne morate sad da pravite, mada možete još da napravite jednu ovako kuglicu. Mislim pogačice, ne kuglice. E sad obrišemo znači radnu površinu i evo ga, vidite koliko je ispalo. Ovde znači 2, 4 puta 4, 16. I u drugom pleku sam još isto, znači 2, 4, 6, 8, 9. Dosta je baš ispalo. Ako budete pravili manje, još će vam više ispast sigurno. Mada sam ja htjela pola, pola onoga što sam uzela recept, znači odmah da znate, možete vam reći na početku, htjela sam reći na početku, ali nema veze. Od moje, znači koleginice sa YouTube-a, Ljupkina kuhinja, zamolila sam je, u stvari pitala sam je da li ima neki brzi recept i ona mi je dala ovaj, samo što ona pravi sa čvarcima. Znači nešto slično ome, ali sa čvarcima. Tako da posjetite njen kanal i vidite kako ima, baš ima lepe recept. Ona je inače mlada, jedna mlada ženica, mlada mama i stvarno super, super sprema jela. Eto, to je po njenom receptu, samo što ja htjela prepoloviti, znači to, ali opet mi ispalo jako puno. Ne znam koliko ispadne kad ovako se pravi baš od 550 grama brašna. E, sada ono žumance što sam imala ovdje, znate što sam ostavila, i sada sam ovdje još dodala samo malo mlijeka, možda jedno dvije kašike supene, i sada ćemo da premažemo sa ovim svaku jednu pogačicu. Znači, sve ćemo da premažemo i odozgo možete da posuti sa čim vi hoćete, znači, možete staviti susam, možete neke druge semenkice i eto. Ja sada sam premazala i sad svugdje stavljamo susama. Moji najviše vole susam, tako da većinom stavljam susama i ja isto volim susama, da ja ne smijem ovo da jedem. Možda ako pojedem jednu, neću više stvarno, zato što ne smijem. Baš u zadnje vrijeme pazim i čuvam da jedem što manje i hleba i svašta nešto, znači ono što nije baš dobro. Pošto u hlebu znate i sami da ima najviše šećera, znači trebamo se čuvati. Sad stavimo da se peče. I evo ga, naše pogačice su gotove. Vidite kako lijepo izgledaju. Super su. A ja ću vam kao uvijek na početku videa pokazati kako je kad se onako, pošto se sad vruće, kad ih onako raspolovim, kako da kažem. I mogu vam reći da jako lepo mirišu, znači da mora biti da su ukusne. Eto, hvala ti Ljupka za ovaj recept. Mada su tvoje puno, puno lepše. Ja sam vidjela kako izgleda, znači puno su lepše, ali dobro, Bože moj. Ja sam napravo ovako nešto obično. Eto, toliko do sljedećeg puta, do sljedećeg videa. Ljubim vas puno i pozdravljam. Vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao.